Zdravo svima, dobrodošli na kanal Svet akustike, ja sam Uroš. Skoro je u komentarima bila želja za, što se tiče jedne pesme, za jednu lekciju od Crvene jabuke, Tugo nesreće. Obećao sam da ću da snimim. Ovo je odlična pesma za početnike, lako se svira, naročito ako je svirate u e-molu. Većini muškaraca će ovaj tonalitet da odgovara. Tako da je dobra pesma za početnike. Nije baš u bom fazonu, ja pesmu ne znam, dakle, neko ostavio komentar, hvala mu na tome, dao mi je dobru ideju da skinem tu pesmu i da snimim lekciju. Ne znam pesmu, znam melodijski je znam i znam neke reči, ali ne znam sve reči pesme, nikada nisam ni svirao ni pevao, ali sam video da se lako svira, lako se skida, harmonija je jednostavna, tako da je pogodna za početnike. I eto, hvala na ideji. Ja neću da radim cover jer zaista nisam imao kad da učim reči pesme i da uvežbavam interpretaciju pesme. Nije ni to bitno. Bitno je da vama pokažem kako ovu pesmu da svirate. Lepa, rockerska balada, emotivna i lepa je pesma. Nije zahtevna ni pevački, nije zahtevna ni svirački. Znači, jedna prava poslastica za početnike. Dakle, ja reči ne znam, tako da ću da sviram samo ovako i možda ću da pevušim da vi prepoznate u kojim kako se sviraju akordi, u kojim delovima pevanja i tako dalje. Znači, na ću da govorim kad ne znam reći. Iz e-mola, dakle. Što se tiče ritma, pošto ovo je spora balada, nema ona neki poseban ritam, dakle. Znači, samo od ozgo na dole trzalicu. To je najjednostavnija tehnika, kasnije ću pokazati neke malo bolje tehnike za ovu pesmu, ali ovo je neka početnička, možete i prstima, palcem, ili prstima, noktima drugih prstiju na šaci. Znači, vrlo je jednostavno, kažem, baš hvala na ideji ponovo, odlična pesma za početnike. Jer ni ritmički, znači u smislu ritma, nije zahtevna ni svirački, a ni pevački nešto posebno nije toliko zahtevna. Dakle, strofa ide tako. E-mol, A-mol, E-mol, C-dur, H7, E-mol. Dakle, na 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 To što si rogala, to bi ti oprostio, to što si mene, to ne mogu. Dakle, šema je E-mol, A-mol, E-mol, C-dur, H7, E-mol. I onda ima ono, ne znam kako, ali znam, ona dolazi. Znači, A-mol, ne znam kako, ali znam, H7, ona dolazi. Pa onda idete druga strofa. Da, po onoj šemi koju sam malo pre objasnio. I refren je A-mol. Tugo, E-mol, pa C-dur, Tugo, D-dur, G-dur, pa onda, znači, opet A-mol, nikoga nisam, E-mol, C-dur, H7, E-mol, A-mol, E-mol, C-dur, D-dur, G-dur, A-mol, E-mol, C-dur, H7, E-mol, dakle, Tugo, Tugo nesrećo, nikoga nisam tako volio. S tim što možete da ukrasite prelazom E7, da ne bude prazno, dakle, tugo, tugo nesrećo, G7 pa E7, odnosno G-dur pa E7. Nikoga nisam tako volio, dakle, tugo, Tugo, nesrećo, pa je sedam. Nikoga nisam tako volio. Bolje je sa tim prelazom nego bez. Znači, između G-dura i A-mola, kada pevate refren, ne bi bilo loše da ubacite taj E7, da ne bi bilo prazno. Još jeste malo narodnjački akord, ali dobro zvuči na ovoj pesmi. Naravno, sve je stvar ukusa i ne morate, možete i bez njega. Popijem malo kafe. Naravno, možete ovu pesmu da svirate i razlaganjem, i lepše zvuči razlaganjem, vežbite na toj tehnici. Ja ću da snimim poseban video koji se bavi razlaganjem.
Možete da razlažete trzalicom, to je malo teža tehnika, ili prstima malo lakše. Evo kako bi to zvučalo kroz razlaganje. Pardon. Ne znam kako, ali znam, ona dolazi. I onda refren. Srećo, nikoga nisam tako volio. Ili možete prstima. Tugo, tugo, nesrećo, nikoga nisam tako volio. Lepša ova balada zvuči uz razlaganje prstima ili trzavicom nego uz početnici, naravno, samo ovako. Mnogo je jednostavno. U originalu ova pesma nije u e-molu, mada meni odgovara taj tonalitet, eventualno da bih povisio možda za pola tona, da bude iz F-a. A tu bi već morao da koristim kapodaster, jer sviranje iz F dura F harmonije, kao i iz B-mola, su malo zahtevnije ako, da se sviraju bez kapodastera, makar meni. Tako da tu bih morao da stavim kapodaster. Eventualno bih za moj glas, ja sam malo viši glas, povećao za pola tona i tu pesmu bi pevao iz F mola, umjesto iz E mola, iste harmonije. Znači, to sam već objašnjavao kod kapodastera, samo tu kapodaster, znači koji je malo viši glas i onda istu harmoniju svira kao ono malo pre što sam objasnio. U originalu ova pesma dosta visoko se peva, Žera je peva baš visoko, on ima visok glas, on je peva iz G mola. To je dosta visoko za pevanje i malo je teže za sviranje, malo je čoljavo, ako mogu tako da kažem, naročito ako ne koristite kapodastera. Svejedno pokazat ću vam i ovu harmoniju iz G-mola, koji ima malo viši glas i koliko želi to da peva baš kao što je u originalu snimljeno, iz G-mola. Dakle, G-mol, pa C-mol. Pa ovdje ovaj akord ne znam ni kako se zove. Znači, to prostite, ja stvarno nemam formalno muzičko obrazovanje, ima naziv, ako neko zna neka napiše, znači kao C dur, samo što je treće polje pokriveno skroz. Neka neko napiše kako se zove taj akord, molio bih u komentarima ako zna. Težak je za hvatanje, tako da zbog toga što se početnika tiče, ova originalna harmonija može da bude malo, malo teža. Znači, te dur, to ne mogu, G mol. To bi ti oprostio, to što si mene, to ne mogu. Ne znam kako, ali znam, ona dolazi. Znači, G mol, G mol, C mol, G mol. Ovo je akord koji ne znam. D dur, G mol, G mol, C mol, G mol. Akord, D dur, G mol. Pa onda ide refren, C mol, tugo, pa onda ovaj akord, tugo, tugo, pa F dur, nesrećo, B dur, nikoga nisam, C mol, opet, pa opet, G mol, samo, i onda opet ovaj, tako, tako, D dur, volio, tugo, tugo, nesrećo, nikoga nisam tako volio. Teže je malo za sviranje, naročito za početnike, lomite mnogo ruku po celom vratu. Bolje svirajte iz E-mola. Ovo je, M je visoko za pevanje, M ima ovi neki tu čoljavi akordi, kako ja volim da ih zovem, znači malo je zahtevan ovaj akord. Treba će dosta vremena da vežbate da biste taj akord dobro uhvatili. Tako da je bolje da ovu pesmu, i zbog tonaliteta, Žera stvarno ima visok glas, ne verujem da će nekom da odgovara baš ovaj visok tonalitet, eventualno E mol, eventualno F, kada svirate sa F molom kapodaster i onda ista harmonija kao ono prvo što sam objasnio na početku videa. To je to, mislim da ovo je bilo korisno, jasno, ukoliko ima nekih pitanja,
slobodno pišite, pa se uskoro vidimo sa nekim novim videom. Ćao svima!